Vremenska prognoza za Srbiju ove godine glasi: krajne je vreme. Za ovo se dobio još 50 € od Tome Nikolića, inače 100 € tamo. Evo, dragi moji, ja sam mišljenja da pravi stand-up komičar može da ima 2-3 dlake na glavi, ali ni jednu na jeziku, tako? I zbog toga sam i doživao saobraćajnu nesreću. Zajebao sam kamionđije koji su se udarile. Toliko su me nalupali u glavu da sam ja postao vidovit. Evo, sad ću vam reći sastav vlade Srbije za 20 godina. Jeste spremni? Ministar financija Katarina Rebrača. Ministar kulture Ekrem Jevrić. Ministar dijaspore Miloš Bojanić. Ministar vere Sreten Jabučanin, to je ona bokserski sudija, ako niste znali. Ministar policije u bekstvu. Ministar vojske nema potrebe. Ministar socijalne politike, konkurs je u toku. Premijer Željko Mitrović, zamenik premijera, pobednik Velikog brata i drugi zamenik, pobednik Dvora. I za kraj kaže, s ovim epigramom završavam sve, kaže: humor je najbolji, kakav Jadra, da bi se jebala ova barra. Hvala Mariju što me je pozvao, čisto iz razloga da ne bude da ovo najdeblja osoba u ovom lokalu. Ja sam zaboravio ministra sporta u vladi Republike Srbije za 20 godina. Sad ćemo ga priznati. Gospodin Ludi, trener iz Ratkova! Oliveri! Dame imaju prednost. A dragi moji, poznato je da ima toliko lepih predela da čovjek može da se odmori, opusti. Ima toliko lepih pića, lepih žena, kao i u Rumi, tako? Ima svega i svačega lepog, a ja pitam Limenog, šta najviše voli posle velikog fudbala? Pa najviše voli mali fudbal. A šta voliš najviše posle malog fudbala? Pa ženski fudbal. Inače, kad smo već kod ženskog fudbala, kažu da je Fudbalski savez Srbije rešio da malo unapredi fudbal ženski u Srbiji i oni će na kraju meča razmenjivati dresove, tako? Tako je. Ne čujem. Pa tako je, menjaće dresove, pa i ja bih volao da promenim dres. Ništa, mi smo spremali jednu tačku, ja sam inače njegov najgori fudbaler, što on nikad neće da kaže, ja sam rešio da mu se odužim, napisat ću knjigu o njemu, govorit ću samo istinu, to je 50 €, da? Evo, znači ja ću sad pokušati da podbijem 3 ista, to je 300 puta, ali ti izvoli, pričaj malo o sebi, šta god, znači samo istinu. Ne zaboravi honorar 50 €. Pa honorar je 50 €. A evo, pošto ste već najavili čoveka koji je sa planete i proslavio ovu Srbiju, a pogotovo našu Vojvodinu, drago mi je što vas vidim ovako u ovome, da ne kažem, skupu, i drago mi je što me pozvao moj prijatelj Miroslav Đorđević, inače moj bivši igrač. Zapamti li to? Zapamti! Miroslave! Legendo! Evo 300 puta, dovoljno, treneru. Pa ne radiš ono što sam ti rekao! Miroslave! Idi bre! To nam nešto nije bio dobar ovog trenutka, ali ponovit ćemo više puta. Ajde ti podbi ovdje 300 puta, ajde, izvoli, ajde vidim, izvoli. Rekao sam 300, ne 300, 300, izvoli. 300. Dame i gospođo, Ludi trener, gospođo, nije ovo je bilo lapsus, 179, 212, 250, 300. Pa za jednog majstora kakav je Limeni iz Ratkova, pa jednom kad udari loptu, ceo svet zna da je to on. I Dragana, i Filipa, i Limenog, i sve igrače koje je proizveo, ne samo u Ratkovu, nego širom planete. Svaka čast, zapamtile, bravo! Hvala lepo. Gasimo vas.